grebani asfalt umjesto zemljenog puta. Tako sada izgleda nekoliko ulica u Vojki koje još nisu asfaltirane. Ulica Majur jedna je od tih, a komšije su se za pomoć obratile mesnoj zajednici, jer u toku i nakon padavina blatnjav put i jako otežan pristup kućama predstavljali su glavni problem. Skoro 50 godina živim u ovoj ulici. Katastrofa je bila. Znači, ako si trebao da ideš negde, ako ćemo okolnim putem, onda je to obuvanje čizama pa ići do prvoj komšije. Ako ti dozvoli da ostaviš tamo čizme, da obuješ normalne cipele pa da ideš. Godinama sam ovde, znači nikada niko nije uradio ovo što je Jelena uradila. Išli smo kuda smo znali i umeli i kako smo mogli. Tako da kolima je bilo isto jako teško prohodno, kamionima i ostalim vozilima teži, nije moglo da se prolazi. Stanje katastrofa bila, ovo je sada izuzetno dobro i jako fino. I drago mi je što se to radi i mnogo sam zadovoljan da imaju moji unuci, praunuci, svi da imaju, da se može čisto i fino proći. Bila je to hitna intervencija, kaže Jelena Indžić, predsjednica Saveta mesne zajednice Vojka, i sanacija puteva je rađena čim su bili uslovi, konkretno posljednjeg januarskog vikenda. Uz podršku opštinske uprave uspeli smo da preduzmemo najhitnije mere. To je bilo ovaj vikend, znači grebani asfalt je nasut na ulici Baštovanski put, Majur, Save Kovačević, Radiva Bukureskov i Dragi Jovanović. Tako da je sad prohodnost odlična u odnosu na to kako je bilo. Postoji još nekoliko ulica, uglavnom novih, jer i ovo selo je počelo da se širi, ili kraćih delova ulica gde nema asfalta, tako da će uskoro i to biti rešeno. Postavljaće se grebani asfalt, a u zavisnosti od finansijskih mogućnosti radiće se i kompletno asfaltiranje.